U rekordnom roku su radovi s našim velikim zadovoljstvom završeni, za oko 40 dana, tako da školska godina počela na vreme. Grad je odlučio da izdvoji sredstva za sve druge škole koje takođe imaju sličan problem, jer nama je bezbednost dece i njihovo zdravlje na prvo mesto. I zbog toga sve one škole koje imaju azbestne ploče biće uklonjene tokom ove naredne školske godine i mi molimo te škole da nam se obrate, a prva na redu u kojoj će biti radovi izvršeni je osnovna škola u Budisavi. Nama je veliko zadovoljstvo da smo danas mogli da javimo i objavimo da su radovi na rekonstrukciji krova elektrotehničke škole završeni, da je to sve obavljeno u veoma kratkom roku na opšte zadovoljstvo svih. Tako da smo sve aktivnosti koje se tiču i pribavljanja odgovarajućih papira, obzirom da je ovo objekat pod zaštitom države i u režimu je spomenika kulture, odradili na vreme, uradili, pripremili, zatvorili, završili i na vreme započeli školsku godinu.